Preko 9 visokih planina, u 10. u jednoj gustoj šumi, živela je mečka sa 2 mečeta. Mečići rasli, porasli, jednog dana reše da pođu u svet, traže sreću. Na rastoku ih je majka zagrlila I savjetovala da se u životu nikada ne svađaju I ne odvajaju jedan od drugoga. Obećali su mečići da će je poslušati I pošli su na put. Išli, išli, dan, dva. Za to vreme pojeli su svu hranu koju su poneli. Ogladneli, oborili glave I jedva hodaju. Pato, ja sam mnogo gladan. I ja sam gladan. Išli oni tako, išli na jedan put, nasred puta, nađu poveći komad tvrdog sira. Kako su se samo obradovali što će koliko toliko da utole glad. Ali im je ta radost bila kratkotrajna. Počeli su da se svađaju oko podele sira, jer se svako plašio da njegov deo ne bude manji. Čula tu svađu lisica, pa došla I upitala mečiće. Oko čega se svađate, mečići? Mečići joj objasnili oko čega se svađaju. Ali ste smešni. Pa zar se oko toga svađate? Pošto ste mi oboje dragi, evo, ja ću vam podeliti sir. Uze lisica sir I tresnu ga o jedan panj, te dobi 2 nejednaka parčeta. Tetalio, tetalio, parčići nisu isti. Polako, polako, mili moj, nemoj da se brineš zbog toga. Popravit ću ja to. I lisica od većeg komada odgrize poveće parče, tako da je onaj manji komad ispao veći. Opet nisu jednaki. Ama budite strpljivi, dragi moji mečići, znam ja svoj posao. I tako, lisica nastavila da deli sir, grickajući čas jedan, čas drugi komad, a mečići su okretali svoje crne nosiće, čas na jednu, čas na drugu stranu, očekujući da komadi sira budu jednaki. Lisica je delila, delila, dok se nije najela, I pojela sve, a onda im je kazala. Evo, sad su mu komadići sira potpuno jednaki. Neka vam je prijatno, dragi moji mečići. Ako I drugi put budete imali nešto za deobu, slobodno pozovite mene, ja ću vam majstorski podeliti. To je kazala I pružila im po jedno malo, malešno parče tvrdog sira. Maknula repom I otišla. Tako nam I treba, kad smo lakomi.